şey yaptıklarını kullanırsın. Ha yok. Nije nego nisu bili skoncentrisani. A nema opravdanja to, znaš, evo, žena je jebote život imala sam smisla. Slučaj, očno treći dan da pjeva jer je morala. Sandra pala u nesvijest u toku večera. U nesvijest pala tu noć, pokidala. Nemojte me zajebavati. Šta je fora, što generalno igruje Čapićka psihički nisu dobro i to se vidi ko hoće da vidi, mislim, ko ume da vidi. Možeš li ti vidi? Ja sam svoj najbolji nastup na Zvezdama Granda imala 3 dana nakon što mi je umro ujak kojima očuhao s majkom. I nema šta ja tu da lažem i da krijem, u smislu, znaš, kao, pa eto, moja mama i tata, moj tata. Naravno sam imala oca, naravno da je bio tu. Nije bio tu, moji su se razveli, kad su se razveli, kad sam imala 3 godine, moja majka i moj otac nisu govorili do moje 10. godine i mene su očuvali majka i ujak. To je prosto tako bilo u životu. Meni ujak umre. Danas, u 7.20, ja sa Savom Perovićem idem da radim Novi Sad klub, u 8 krećemo na svirku. Majka mi se raspada. Meni Savo kaže, čovek je rekao, mi moramo da idemo. Jebi ga, to je najavljivano danima, koliko unazad, bla, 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 karte se prodavale, kurce, bla. Ja u 8 sati sećam se neku vunenu haljinu obučem. Znači, krenula sam ko kreten. I na tu vunenu haljinu, nije ona vunena, nego onako od ovog materijala što nosim ove trenerke. I na tu takvu haljinu, kao neku crnu, obojem ravne čizme i obučem prstom preko toga. Kao svečani. Sam sveća, pa je u tom klubu bilo mrkli mrak, pa se ništa nije videlo. Koliko si bila polupa? Ja sam samo trepavice našminkala, sveća se neki tamni karmin sam stavila i došli smo i meni ovako mi drhte ruke. I ja sedim i ovako pušim i sve ruke mi ovako mi drhte. Znači, ne mogu uopšte da potrefim usta. I Savo je otišao i kaže tom kao gazdi, Sandra je umrao, Sandra je imala smrtni slučaj i bla, bla, bla. Kao, evo, došla je, kao da ispoštuje, ali kao možu, nešto u fazonu je rekao da je poštedimo, nešto je tako rekao, nemam pojma. I on je rekao, mene to ne zanima. Mislim, meni je pun klub, šta je s tim? Mi smo radili od 9.15, sećam se, do 5 ujutru. To se završilo, bilo je sutradan. Ja sam morala da idem na časove spremanja kod mog Miloša, pošto sam sa njim radila, spremali smo se i ja sam radila tu matricu. Mi smo je sami napravili, Miloš moj je napravio sam. I ja sutradan odlazim kod Miloša i kukam naglas. Njegova mama, drug Miloša, isto luda kao ja. Sedimo s njim, ona mi sećam se daje neke kolače, neke... Njegov tata Čeda, čuveni Marković, mi kaže, pošto on ima neki pekač za hleb, sećam se. I Čeda mi kaže, hoćeš hleb iz pekača? I ja znam, sedim tu, idu mi suze, ja nemam blagi, ne znam ni gde sam, kakav, treba da kažem za drugo vizije, kakav Zvezde Granda, kakve bakrače, nemam blage veze ni gde sam, ni šta sam. I mene Ljilja, njegova mama kaže, ajde, ajde malo, ajde pa piješ kafu, pa da idete da vežbate malo. Ajde go, dobro, smrdi, plače i sad plačeš, pa ideš malo da pevaš, pa ponovo posle toga dođi kod mene ovde da plačeš. Ja plačem kod nje, ja odem kod Miloša. Mi kao probamo sve moje zore, ja tu pevam, ne znam šta, nešto, jedem govna. Završavam čas pevanja, ponovo se vraćam kod Ljilje, sedim za sto i pušim i kukam na glas. Sutra ujutro. Mene zove... asistentkinja mog direktora i kaže mi, danas ti je snimanje, jel ti možeš? Ako ne možeš, nema veze, ima sljedeća godina. A ja u glavi pomislim, ovo kako će sljedeća godina. Ja pomislim u glavi kako će sljedeća godina spremala se za ovu godinu i to sam rekla da mi je ova godina poslednja Zvezda Granda. Nema više, gotovo. Miki, ja. Zvonača, da. I ovaj... To je tada, ja mislim. Od? Ja kažem, ovo. Tada. Užas. I kažem, ako padne tu na sred scene, vi mi vidite, pa ćemo ponovo. Je moguće da ja u januaru izađem gola ovdje?
ne znam koja sam bila po redu, ne sećam se, ni, uopšte se ne sećam nastupa, ništa. Sećam se da mi je Luka, samo se sećam posle toga komentara da mi je Luka rekao... Si našla cigare? Molim? Si našla cigare? Gde da neđu? Si ti derala po sobi sad da ko je uzao cigare? Da. Pa jesi našla? Našla sam. Pa neću dobro. Da nađu, kod mene su i bili, nego ona ne zna gde su. Sećam se samo da mi je posle svega kao Lukas rekao nešto, mogu samo da se poklonim tebi i tvoj moć. Rešao u tom fazonu. Aha. I mi, kako, nemam pojma, kakve zvezde granda, druže, kakve bakrači. Dolazim kući, mi se spremamo za sahranu. Ma ne znam gde se nalazim. Ali sam ja išla. Sve se odradila. I radila sam. Vuk Kostić je radio premijeru predstave kad mu je otac umro. Pa i Slobodan Radić. Znači, uveče premijera, druže, predstave, gotovo, sve nema. Čovjek se raspada od tuge. 4 sata na sceni premijera. Koga boli kurac? Koga boli uvo? Da. Radila sam, nastupala sam sa menstruacijama, sa bolovima, sa temperaturama, sa ovim stvari. Osti ti igruju. Oni su kupili svoje karte. Nema bolo šta god da se desi kući, to ostaje kući muda. Ja verujem da Đuji nije dobro, nisam ja... Psihički nisam, brat. Verujem ja da njemu psihički nije dobro. Ali, ili voliš svoj posao toliko da ne postoji stvar koja će da ti se desi da bi uticalo tebi na to, ili jebi ga. Znam če, vidiš da je prvo kocka. Šta? Kocka, teška. Imen je rekao, upovorim neke cifre, ne nobe. To je grozno. Dobro, rekla to Viki za stolom, nije to tajna. Razumeš? Živa istina. Za malo šolju da je to. Zalepi mi se za prst. Sto nekih čuda da je čovjek, to mu je, eto, otkrio sam da mogu nešto možda... Neko je da je rekao, činim se. Da je... Tek da vidimo kako. Pa, kakav je? Oribaldi je miran lik. Verujem, vidi se. Alex, zašto misliš babske papike? Likom je poput gruje koji generalno čute. Možeš i zašto očekuješ od mene ovako što lajem, to mi je to. Ne zajebava. Otprilike to je to. Jesu ove papuče babske? Malo. Malo, a? Malo. Pa meni ne. Pa onda se žalite zadi. Ja volim taj retro stil. Od mene ja lajem pa lajem i to je najgore od mene što možda očekuješ. Paske lajene ujede. Malo nije mira. Verujem, vidimo se. Jeste vi vidjeli kako se on izobliči kad krene kao da se busa nešto? Da, ali i dalje spira neka, kaže rokuši kurac, zabolevi kurac i to je to. I na tome se zaustavlja. A u stvari, garantujem ti da je skroz obrnuto i da će mu imati prilike. Čim bude malo više piva. Daj mi ovu kapu da vratim tamo nazad. A čije su naočare? Nemam pojma, neko ostane ovdje. Pregrde su da ih vraćam. Ajde mu izjebavati, vrati tamo gdje si našao, ko zna čije su. Našao sam ih da vidim tamo nešto. Negdje u... Baci. Ne mi daj baviti. Ti se zalažeš za nešto, Što to, Ti sa mnom nisi progovorio 3 reči da bi znao kakva sam ja osoba. Da se zalažem. Vidio sam dovoljno. Šta si vidio? Dovoljno. Pa šta, tačno, baš mi zanima. Ja sam ovakve slične nadušla sa Pretty Little Thing. Aj, pa nas kad ideš tamo. Ispod nivoa mi je da se raspravim s tobom, verujem mi. Vuk, ja se ne raspravljam, samo tebe pitam otko ti znaš kako si ja osoba. Imali smo prilike vidjeti ovdje u 4.